Tužno. Filip Car poželio se Martini Petrović i pričaju o svim problemima koje ima sada Lilom Dragojević. Ja sam nju izmenio, a ja sam nazadovao prosto kao pasulj, pričao je car. Postao sam divlji. Uvek moraš da gledaš sebe, rekla mu je ona. Kad smo ona i ja krenuli, zaljubili se, znao sam da je to glupost živo i da je to udata žena, hiljadu problema i da je zabranjeno. Radilo me i mislio sam da se zaljubila, ostavila muža, nisam očekivao napade njega i vređanje, priča je Filip. Ti si malo egomanijak, tebi je zanimljivo kada je zabranjeno, to je neki ego u takvim situacijama. Kad ti kreneš da divljaš, ona mora da zna da spusti loptu, govorila je Petrovićeva. Ona je osoba koja sebi dozvoljava puno, a mene će da ograniče, istako je car. Ona je Dejana stavila u svoje vlasništvo, ona je radila šta hoće, pričala je Martina. Na početku odnosa gleda mene, smeje se sa Luksom Karićem. Ne radi drugome što ne želiš sebi. Ako si zagrejan u odnosu, neke stvari menjaš, nastavljaju car.